Beogradski aerodrom Nikola Tesla uveliko se priprema za najavljeni dugolinijski saobraćaj nacionalnog avioprevoznika Air Srbije. Samo nabavku nove opreme biće uloženo oko 5 miliona evra. O kakvoj opremi je reč, koje se uslove aerodrom mora da ispuni da bi Amerikanci dali, kako se to kaže, zeleno svetlo za direktne letove iz Beograda? Tema je o kojoj ćemo sada razgovarati sa Vladimirom Mićićem. On je direktor delatnosti i bezbednosti aerodroma Nikola Tesla. Želimo dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošlicu. Šta je do sada urađeno na Beogradskom aerodromu kako bi se sve pripremilo kako treba za prekookeanske letove? Zašto mora aerodrom da se priprema za prekookeanske letove? To nam objasnite. Pa da vam kažem, do sad je, aerodrom je mnogo toga do sada već radio, s tim što će najveći deo poslova da bude realizovan u narednih par meseci. Primera radi, završena je rekonstrukcija najvećeg dela perimetra, znači ograde oko aerodroma, u dužini između 8 i 9 kilometara, i u narednih par meseci će biti... Mislite, ograde, fizičke ograde? Tako, ograda, znači koja sprečava neovlašćeni ulaz. I u narednom periodu će da bude završena kroz treću fazu rekonstrukcija i tog ostatka, negde malo više preko 4 kilometra. Isto tako, u narednih par dana će da bude pušten u rad novi službeni prolaz D, znači najfrekventnija tačka za pregled lica i vozila koja ulaze na pristaničnu platformu. Novi savremeni zidani objekat sa rengenima, metal detektorskim vratima, sistemom videonadzora za lica, za zaposlene, za vozila, snimanje tablica, pokretne barijere koje sprečavaju neovlašćeni ulaz u zonu i sl. Isto tako, biće nabavljena rengenska oprema. Očekujemo do kraja februara mjeseca sledeće godine 7 novih rengen uređaja sa mogućnošću detekcije eksploziva u tečnostima. Ta oprema će se koristiti u čekaonicama za pregled ručnog prtljaga putnika, odnosno onog prtljaga koje oni unose u putničku kabinu. Biće nabavljen dodatni rengen za pregled robe i pošte i dodatni rengen za pregled transfer prtljaga. Dobro, da li su to sve uslovi i standarde koje postavljaju u stvari Amerikanci? Dakle, da li oni traže nekako posebno na svoje najbezbednije, neko posebno kontrolisani terminal, ili se prosto vreme promenilo, tehnika se promenila, standardi su se promenili tako svuda u svetu, pa vi hoćete da preslikate taj standard, odnosno da budete isti po kriterijumu bezbednosti kao bilo koji drugi aerodrom u Evropi, recimo? Apsolutno je tako. Znači, menjaju se međunarodni standardi. Država Srbije je članica EKK i IKAO, znači to su dve najviše instance civilne vazduhoplovne vlasti u svetu i Evropi. Praktično, standardi su isti za sve aerodrome u Evropi. Primer radi, prošlog mjeseca država Srbije usvojila novi nacionalni program za obezbeđivanje u civilnom vazduhoplovstvu koji zahteva upotrebu, recimo, ETD opreme. To su uređaji za detekciju eksploziva u tragovima. Znači, imate onaj kao jedan papirić špatulat kojim uzimate uzorke sa prtljaga, kod putnika sa ruku, sa nekih drugih delova tela, postavi se uređaj i uređaj detektuje postoji... I kompjuter, malte ne, sam to kaže. Tako je. Vidjet ćemo šta će Amerikanci generalno da traže, pošto njihove vazduhoplovne vlasti treba da dođu negde oko 120 dana pre prvog leta. Mi sad imamo neki upitnik koji su... Zašto? Oni dolaze u neku vrstu inspekcije, ali tako? Oni dolaze u vrstu, tako. Oni dolaze da provere kakve mere su primenjene na aerodromu Beograd, kakve mere primenjuje avioprevozilac, kakve mere primenjuje generalno država. I praktično... Mi smo već napravili sa kolegama Air Srbije, odnosno kolege Air Srbije su napravili jedan upitnik sa nekim stvarima koje mi očekujemo da će njihove vazduhoplovne vlasti da traže i po tom upitniku se radi već par meseci. I kako vi sada, u kojoj ste fazi sada ste raspisali sve te tendere za nabavku sve te opreme? Mi smo sve to pokrenuli, tako je, znači evo ova ETD oprema koju smo sad pomenuli, ona bi trebalo da stigne negde do kraja februara meseca, znači to je 18 uređaja koji će biti u svim gateovima, odnosno čekaonicama za putnike postavljena, rekli smo za ove rengene. Pre par dana su stigli portable detektori eksploziva u tečnostima, aerodrom je već imao dva. Šta je to sada? To su međunarodni standardi, sad zahtevaju da se posebno opremom pregledaju tečnosti koje su unose avion. Znači i ona bebi hrana i voda i ono što kupujete u free shopu. Kod svakog putnika. Kod svakog putnika i praktično imate opremu, znači imate rengene koji imaju tu mogućnost detekcije, a imate i te portable uređaje koji mogu isto to da radi. Dobro, ali da li će putnici koji kreću za Ameriku nekako dodatno osjetiti da se više pregledaju oni u odnosu na neke druge putnike ili je samo sofisticiranija tehnika
dakle, osjetljivija tehnika, novija, pa putnik to neće osjetiti da ga neko više pregledaju od onog koje, recimo, putuje za njih? Moguće da će, da će postojati određeni posebni zahtjevi američkih vazduhoplovnih vlasti. Znači, koje, recimo? Šta mogu da tražim? Pa, recimo, vi sad ovde, kad putujete iz Beograda za, za neku drugu destinaciju u Evropi, znači, vi, ukoliko na onim metal detektorskim vratima nema signala, nema alarma, vi nemate potrebu da se izuvate, da nešto dodatno skidate i ostalo. Ali ako zapišti? Ako zapišti, da. Ali, recimo, možda će Amerikanci tražiti da se sva obuća izuva. Recimo, moj prijatelj je skoro putovao iz Minhena i bez obzira da li se taj alarm oglasi ili ne, znači, svi se sva obuća mora da ide da se pregleda rengenski. Dobro, da li će se generalno povećati bezbednost na aerodromu Nikola Tesla kada sve to bude zaživelo, o čemu vi pričate sad? Bezbednost aerodroma Nikola Tesla se praktično godinama povećava. Znači, vi nemate suštine da se maksimalno smanje neki rizici, maksimalno se ulaže oprem u ljude. Znači, na ovaj način, vi rekao ste na početku da su investicije direktno u bezbednost preko 5,5 miliona eura. Znači, opremu, trening ljudi, njihovo osveženje i osveženje znanja i ostalo. Vi, recimo, imate neke međunarodne standarde da oni ljudi koji rade pregled na rengenima, znači pregled ručnog i predatog prtljaga, na svakih 6 meseci moraju da odrade trening u trajanju od 6 sati i polažu test, praktično 2 puta godišnje. Oni koji to ne polože ne mogu to više ni da rade. Odakle imamo para za sve ovo? Ovo su ogromne investicije. Planirali ste pare, ali imate te pare, jer ih tek očekujete, kako? Pa mi ne možemo, znači, biznis plan kad se pravi, ne možemo ništa praktično pokrenuti ukoliko sredstva već nisu predviđena i nisu obezbeđena. Za sve ovo što smo sad pokrenuli, s obzirom da aerodrom jako dobro posluje, jako je dobro poslovao, obezbeđene su sva potrebna sredstva i aerodrom je praktično pokrenuo sve te nabavke. Da vas pitam, da li su posle ovih napada u Parizu i vidite što se dešava sve po svetu uvedene neke posebne mere bezbednosti kod nas na aerodromu? Znate kako, u zemlji Srbiji postoje nadležne institucije koje se bave procenom rizika, znači to su pre svega MUP i BIA, Direktorat civilnog vazduhoplovstva Republike Srbije, znači Aerodrom Beograd kao i svi drugi entiteti u vazdušnom saobraćaju su dužni da ispune sve to što se traži u skladu sa tim procenama rizika. Da li to odgovor da? Aerodrom postupa u skladu sa nadležnim institucijama, odnosno njihovim zahtevima. Dobro, ali mi želimo da čujemo da bi se osjećali bezbednim kada dođemo na aerodrom da putujemo. Jeste, znači aerodrom primenjuje sve ono što je potrebno da bi se putnici maksimalno bezbedno osjećali na aerodromu. Skoro je bila vežba, gledali smo to svi, najava diverzije na aerodromu, kako je sve to prošlo? To je, vi imate praktično redovne vežbe koje se izvode na aerodromu. Jedna je bila u junu mesecu sa temom najava diverzije u robno-carinskom magazinu. Ovo je sad bila dole na međunarodnim dolascima. Suština i cilj tih vežbi je da se sve one službe koje učestvuju u postupku za vanredne situacije, da su saglase, da se provere kako oni deluju, da li deluju u skladu sa propisima, sa onim što je definisano, vezano od samog obaveštavanja, postupanja i slično. Tako da i ova vežba apsolutno uspela, pokazala je da u tom segmentu nema nikakvih nedostataka, a negde za sredinu sledeće godine ili na proleće sledeće godine se planira jedna sveobuhvatna vežba gde će mnogo više entiteta da bude uključeno. Da, još jednu vežbu planirate. Pozvali ste ovog vikenda aerodrom iz regiona bivših jugoslovenskih republika na turniru malom fudbalu. Tu znate da morate da pobedite. S obzirom na to da ste najveća vazdušna luka ovde u regionu, onda morate da imate, da budete i najbolji u malom fudbalu. To je nekako logično. Tako je, suština je da treba da pobedi fudbal i sport, a generalno doći će, znači, kolege sa aerodroma u okruženju, Zagreb, Zadar, Split, Osijek, Banja Luka, bit će aerodrom Konstantin Veliki iz Niša, bit će predstavnici Air Srbije, SMACE, odnosno kontrola letenja, tako da bit će to jedna lepa prilika za druženje. Da vam kažem, nemate šansu protiv kontrola letenja, oni su najbolji. Mislim da niste u pravu, ali vreme će pokazati. Polako. Hvala vam puno što ste bili gost. Hvala vam puno što ste bili gost našeg programa. Dolaskom kumarskog stručnjaka u Srbiji, zvanično